nije vreme da se kaješ, što se sele ne udaješ. Na naše veliko iznenađenje i oduševljenje, Zoricu Brunclik gledat ćemo u velikom finalu šoa Nikad nije kasno. I dok njena koleginica Neda Ukraden tvrdi da neće biti lako da ocenjuje iskusne pevače, Zorica kaže da joj žiriranje predstavlja izazov. To uopšte ne je težak posao. To je stvarno prvi deseti, peti bude prvi, to je pun pogodak. Znači, jedino je lična satisfakcija kandidata da kaže, e, baš sam ja poneo tu titulu prvog. Ali ovo je najlakši posao. Tu su ljudi koji su ostvareni u svemu i sada je nekima ovo izazov, nekima je ovo igra neka, nekima mogućnost da zaista promene svoj život na neki način. Uglavnom, niko se ne bori grčevito kao što se ova mlada deca koji su kandidati u nekom drugom serijalu, odnosno formatu sličnog tipa, koji žele pošto poto sad i odmah. Ovo su zaista ono neki iskaljeni, imaju strpljenja, mudrosti. Načuli smo da finalisti imaju tremu zbog nje, ali ona ima i objašnjenje. Pa da vam kažem, pa ja sad kad bi ja stala na binu ovde i da oni sednu, da mene gledaju, to je taj neki adrenalin koji vas drma, šta oni očekuju od mene, šta ja mogu da im pružim i ta neka odgovornost. Tako i oni imaju isti taj odnos. Znači, ja ništa nisam bolja tu u toj priči. Ako je ta priča neformalna i ne vedemo sada, možemo da pevamo do ujutru, ali tamo ta bina kad staneš, to je potpuno druga priča. To je transformacija, tu ulaziš u jedan film koji je vrlo neizvesan. Ali imate večeras favorit? Ja sam vam rekla da na početku ove priče, da 10 kandidata je ušlo u finale, ja čak je dvoje ili troje ušlo onda kad sam ja bila u poslednji put u žiriju. Za mene je apsolutni favorit koji bi volela večeras da pobedi Bojana. Mislim, zaista žena je toliko svestrana i raznovrsna i repertoar ima. I peva, brate, oda, mislim, ona ima takvu energiju i mislim da je krajnje vreme da ona pobedi. Koliko puta sam ti rekla ne, koliko puta si oprostio sve. Godine ne treba da predstavljaju prepreku na putu ka uspehu. I sama smatra da ima mnogo takvih primera na estradi. Da se ne uvrede moje kolege, ali Željko Samardžić je u lepim godinama, Šemsa Suljaković je takođe uspela u životu. Mislim da ima još nekog, zaboravila sam verovatno, ali pa i Haris Džinović. Mislim, on je u potpuno drugom faku bio uspešan, ali u ovom u kome ga mi danas znamo već decenijama i on je bio već zreo za Nikad nije kasno. Ja znam da ovaj ceh ne mogu da platim. Kaže da je veliki borac i da ne odustaje čak nikada je najteže. A nakon što su joj odložili koncerte u Sava centru zbog pandemije koronavirusa, obradovala nas je novim terminom i to u Beogradskoj areni. Ja sam naučila za ovih godinu i po dana da ništa ne možeš da planiraš. Ni za sutra, kamoli da planiraš na buduće staze, na neke duže staze. Ali ja sam neko ko se nalazi u tim godinama u kojima sam i kažem, pa čekaj, ako sama sebi ne kažem da se nečemu nadam, tako na neku dugu stazu, da razmišljam na neke duže staze, onda mislim, stvarno nema svrhe. Onda stvarno sam spremna i za penziju i da čuvam samo unučiće i ničim drugim da se ne bavim. 11. novembar je ponovo termin. Nije mi se dao Sava centar, jednostavno se nije dalo. Tri puta smo pomerali termin i tri puta je to sve otkazivano i onda je sad Sava centar u renoviranju. Tvrdi da se ne plaši novog talasa, jer kako kaže, u potpunosti je zaštićena. Vakcinisala se, revakcinisala se, preležala koronu posle toga, za tri dana. E sad, da li ste čuli nekog sa 66 godina da je tri dana samo imao koronu? Znači da je vakcinacija uspela da to zaista ublaži, da svede na jedan klasično, čak ni temperaturu nismo imali. Ne bi ni znali da imamo koronu da nismo izgubili ukus i miris. Znači to je. I to je bilo svega 3-4 dana. Ostaje mi trag, ja znam da ovaj cep ne mogu da platim.
opet bi izabrala kraj i pljunula na sjaj, da možeš da me vratiš. Tu gde si ostaje mi traj, ja znam da ovaj ceh ne mogu da plaćam.